Veoma zahtevna deonica prema Vranju od planine Kukavica. Prolazim pored kuće ovde i kreće pesma u tom trenutku. Marinkova, ti za ljubav nisi rođen. Bog vas blagoslovi. Samo da vas pozdravim, eto i Marinko peva na... Eto. Malo smo umorni. Veliki pozdrav. Ćao, ajde da se malo odmorite. Moram da mokar sam, idem za Vranje. Daću vam da se obrišete. Ništa sebi, ne smijem staviti. Da popijete nešto. Evo domaćini, dragi. Daj na ložu. Prošao sam pored kuće i čuje se Marinko. Da. Tako je. Uvijek biću. Ovo je Manasina kuća, poznat u selu Drnovcu. Drago mi je, dragi ljudi. Evo jedan ovako pozdrav za sve.